Zdravo dragi moji, ovdje imam jedan jako veliki batak, ima tačno 500 grama, tako da ćemo napraviti jedan tako ukusan ručak koji obožavam i mislim da baš batak ovako na ovaj način je tako sočan i ukusan u ovom jelu da iskreno ne bih koristila nijedno drugo meso. A vi ako isprobate, voljela bih da mi pišete zato što je ukus zaista poseban, a toliko je recept jednostavan. Za početak ćemo prvo malo batak da premažemo sa uljem vrlo malo, a zatim sam ja sipala malo mlevenog crnog bibera. Zatim sam koristila beli luk u prahu i sa jedne i sa druge strane. I koristit ću malo dimljene paprike, tek toliko onako da lepo batak zamiriše. To ćemo sve lepo da utrljamo. Zatim ćemo da posolimo ovaj batak sa karabatkom i sa jedne i sa druge strane. Začinite onako po svom ukusu. Ako volite slanije, onda stavite više. Ja uvek tako radim. Koristit ćemo tiganj za ceo recept i ovo je ručak iz jednog tiganja, odnosno možemo reći iz jedne posude. Treba će nam malo ulja, sipat ću vrlo malo ulja na dno, a zatim koristim i dve kriške maslaca. Ako imate, onako pusti taj svoj fini šmek, ako ne možete samo i na ulju. Odmah ćemo da se ulje zagreje, a zatim ću ja iskoristiti krompir. Ovdje sam počela da ga sečem, pa ćemo vidjeti do kraja koliko ću upotrebiti. Pratim kako mi stoji meso. Nakon možda nekih 5 minuta ja sam ga okrenula i ovdje pazite. Malko smanjite vatru, nemojte baš da bude jaka izrazito, zato što će vam zagoreti. Poklopite i ostavite onako da poprimi sve one fine začine i da meso blago omekša. A dok se naše meso prži, pripremit ću jednu ne baš prepunu šolju pirinča. Vidjeli ste otprilike, nisam je punila do kraja, ovo je šolja od 200 ml. Ja pirinač uvek dobro operem u toploj vodi, a zatim je tako ostavim do upotrebe kako bi pirinač nabubrio. To mi zaista uvek skraćuje vrijeme pripreme. Zatim iskoristit ću i jednu glavicu crnog luka. Ovaj luk, kao što i možete pretpostaviti, usitnit ćemo baš veoma sitno jer ne želimo da se previše osjeti. Nakon nekih možda 10 minuta ja ću ovaj batak da sklonim sa tiganja. Taman se lepo zažario i sa jedne i sa druge strane. Ako vam je ostalo nekih ostataka od pečenja, procijedite iz tiganja ulje. I ja sam dodala krišku putera, pa ću ostaviti da se ovaj crni luk blago izdinsta. Pustit ću da se luk dinsta na nekoj temperaturi koja baš nije izrazito jaka kako bih pripremila i ove ostale sastojke. Ovaj batak je potrebno usitniti na što sitnije komadiće i definitivno mi je najukusnije meso ovako, ili ako imate veliki batak ili možete koristiti i otkošteni karabatak. Ovog puta nisam imala, tako da sam morala da seckam batak. Jako je sočno i u svakom jelu je jako fino. Zatim sam ovdje imala jednu jako veliku crvenu papriku i iseckat ću je na ne baš tako sitne komade, neka budu krupni i slobodno. Taman se luk lepo onako blago prodinstava, porumeneo tek toliko, pa ću dodati i crvenu papriku. Možete malkice da pojačate vašu ringlu, možda nešto iznad srednje, ne treba ni preterivati, i pustit ćemo da paprika pusti svoje sokove i arome. Ovdje sam, kao što ste vidjeli, isekla krompir i nisam tačno merila, ali ima otprilike 6-7 baš onako malih krompira. U prodavnici nije bilo većih, inače volimo one krupne, ali eto, 6-7 krompira, to je dosta za ovaj recept. Mislim da je to možda 670 grama. Ja ću, kada se paprika lepo prodinstala onako i počela da mekša, dodati meso koje smo usitnili i pustit ću da meso se lepo onako zarumeni. Pustilo je tako fine one mirise dok se zapeklo, tako da će ovaj ručak biti baš jako ukusan
I vidjet ćete kako od malo sastojaka možemo napraviti jako fino jelo. Ostavljamo meso i ovdje ću koristiti jednu jako veliku šargarepu i iseckat ću je isto tako na malo krupnije kolutove. Ovaj drugi deo šargarepe, pošto je baš jako krupna, nju ću da prepolovim i da ovako iseckam u komadiće. Prelazimo na meso, dobro ćemo začiniti. Ja dodajem malo suvog začina. Po ukusu dodajte, vi isprobajte ukus pa dodajte onako kako volite. Zatim dodajem paradajz pire, dodala sam baš dosta kao što vidite, otprilike jedna puna supena kašika. Ako kod kuće nemate paradajz pirea, onda možete dodati i jednu malu kašičicu slatke mlevene crvene paprike ili možete dodati i 100 ml paradajz soka. To su sve neke zamene za paradajz pire, mada u ovom jelu baš volim ovako. Dodat ćemo sada i ovaj pripremljen krompir sa šargarepom i ja ću pustiti da se sad to povrće sa mesom lepo ovako sjedini i da poprimi ove fine arome i ukuse. Još sam posula malo i mešavine ljute paprike, one moje famozne mešavine koju jako volim, ima unutra razne paprike. Pirinač je lepo omekšao i nabubrio, procedite ga dobro od vode i onda dodajte unutra i pirinač ću blago da promešam da se sve zajedno lepo sjedini i da zamiriše. Kao što vidite, od tako jednostavnih sastojaka možemo napraviti baš fin ručak, pa ukoliko nemate ideju šta da pripremite, a imate neku vrstu pilećeg mesa, evo vama super ideja. Mislim da ove sve ostale sastojke svi imaju kod kuće, a i uvijek možete improvizovati. Sve ćemo preliti sa 550 ml vode. Ja sam izmerila koliko sam potrošila zato što sam najprije sipala 400 ml vode, pa sam nakon 15 minuta dodala još 150. Ako želite, možete i tako, ali ovo je neka tačna mera da vam lepo ne zagori slučajno. Nakon nekih pola sata pirinač i krompir su omekšali i ovaj ručak možemo da privedemo kraju. Ako volite da bude onako fino sočno, kao što sam ja želela da napravim u ovom receptu, onda pred kraj možete dodati još sasvim malo vode. Isprobajte da li je krompir omekšao. Moj jeste. Ja sam ovdje još mrvicu dodala začina, zato što mi baš jako volimo začinjeno i ljuto, a vi isprobajte, pa ako vam treba još neki začin, slobodno dodajte. Za kraj dodala sam još 100 ml vode preko i ovdje sam smanjila temperaturu ringle da bude tačno na sredini. I ako imate svežeg peršuna ili celera, ja sam u ovom slučaju dodala celer, možete dodati. Ako slučajno nemate svež, onda možete dodati suvi peršun ili bosiljak ili oregano, ali to onda dodajte nakon što ste dodali vodu, jer suvi začin možete dodati i odmah. Pokrila sam i ostavila tako sve zajedno da se lepo krčka još možda nekih 5 minuta. Zato što sam ovog puta želela da napravim onako fino sočno jelo. Nisam htjela da previše onako pirinač upije pa da bude onako suvo, već da bude baš izrazito sočno i ukusno. Vreme pripreme ovog ručka zajedno sa kuvanjem ne traje duže od 1 sat. Otprilike mislim da vam neće trebati više od 50 minuta. Meni je toliko trebalo sa sve snimanjem. I bit će mi jako drago ako isprobate baš na ovaj način, a ja ću sada ovaj ručak da serviram jer jedva čekam, toliko lepo miriše, tako da ne mogu da mu odolim, iako sam ga već pravila prilično kasno, ovo je već kao neka večera, ali ostaće ručak i za sutra, tako da je jedna stvarno super ideja. Ono što sam vam obećala na samom početku, to smo i dobili, a meso je toliko sočno da vam ja ne mogu opisati i kad pravim ovako neko jelo ili recimo čak i paprikaš, ja mnogo volim da to bude baš ovako od nekog batka ili recimo od otkoštenog karabatka, ali svejedno jako je ukusno. Tako da jedva čekam da čujem vaše utiske, nadam se da će vam se ovaj recept dopasti i da sam vam poslužila sa jednom novom idejom za ručak.
hvala vam mnogo što ste se družili sa mnom i ovom receptu, a ja želim vam prijetno i ljubim vas sve puno.